Moj utisak da je ovaj sastanak u svom samom početku izmakao kontroli zbog toga što nismo našli zajednički jezik sa samoupravom, oko toga da sastanak bude tonski i video zabeležen i da imamo neki trag o tome. A sa druge strane imam utisak da je došlo do nekog malog kvalitativnog pomaka, pogotovo u odnosu na ponašanje i gospodina Vasića i lokalne samouprave u odnosu na januar mesec. Veliki problem je to što smo mi ovoliko čekali na jedan ovakav zvaničan sastanak. Naši zahtevi su ti da građanstvo Pirota mora da bude detaljno i maksimalno obavešteno o problemu u Deljevcinih mini hidroelektrana. Očekivali smo na tehničku i logističku podršku opštine u tome. Naši zahtevi jesu bili radikalni možda u odnosu na ingerencije opštine, ali je i oblik naše borbe podizanje tenzije. Mi smo od januara meseca, kada je naša grupa imala 500 ljudi, stigli do 30.000 ljudi. Imamo utisak da to sada presuđuje u nečijoj aktivnosti ili neaktivnosti. Konkretna pitanja su bila da li opština želi da se uključi u aktivnu borbu protiv mini hidroelektrana. Ona to može samo na institucionalne načine, mi to možemo i na van institucionalne, znači da svojim zakonskim delovanjem prema ministarstvima, prema Zavodu vodoprivredi, prema vladi u smislu menjanja uredbi, u smislu menjanja prostornog plana, uradi to kao jedan veoma jak činilac. Mi smo grupa volontera i grupa ljubitelja prirode, Skupština grada je nešto sasvim drugo. Meni se čini da postoje neki pomaci, vidjet ćemo već u septembru, mada nismo u potpunosti zadovoljni sa onim što smo danas ovde videli, pogotovo u delu organizovanja sastanka koji na svom samom početku nije ličio ni na šta. Ali nadamo se boljim danima i boljoj saradnji. Zašto ste insistirali na tome da se snima sastanak? Zato što ne želimo pogrešne interpretacije onoga što je tamo rečeno. Zato što želimo da ljudi čuju ono i vide argumentaciju, čak i naše greške, greške opštine. Više puta je ponovljeno da su greške učinjene i sa strane aktivista i sa strane opštine. I to je jedini način da do nekakvog rezultata stignemo. Ja sam na trenutku baš gradonačelniku rekao da naše sujete ili naša povređenost pogrešnim postupcima i rečima su najmanja greška, najveća greška će biti nestanak reka Stare Planine. A mi možemo da istrpimo i uvrede i loše ponašanje i na kraju krajeva nepoznavanje protokola i te neke protokolarne propuste. Ako sam vas dobro razumeo, vi zahtevate da lokalna samouprava uputi apele da bi se dogodile odgovarajuće izmene, odnosno da li to znači da ona nema zakonske ingerencije, ali da vi tražite da se uputi apel ka odgovarajućim institucijama, ka vladi, da se nešto menja. Lokalna samouprava nema zakonske ingerencije, ali ima moralne ingerencije. Moralne ingerencije prema svojim pređašnjim stavovima i pređašnjim postupcima i moralne ingerencije prema 58.000 ljudi koji žive na ovom prostoru i koji ne žele, ja verujem velika većina njih, da dožive kolaps Stare Planine po pitanju vodotokova i svih šansi za razvoj turizma, sporta, održanje biodiverziteta, naučnog potencijala. Verujem da opština mora da nađe tu i iskopa tu svoju moralnu snagu da deluje. A već sam rekao da opština ima pravni tim i dovoljno zapošljenih i pametnih ljudi da nađe načine za tako nešto i da je naša glavna zamerka što se to dešava početkom avgusta, a ne početkom januara.